pitanje šta je najvažnije odgovara rečima Duška Radovića. Vedrina, koja je znak detinjstva, znak duhovnog i duševnog zdravlja. Vedro misliti i stvarati jednostavno, bistro, pregledno, čitko, kratko i jasno, uvek sa nekom moralnom, humanom željom, to bezmalo znači biti saradnik sunca. Rođen je u Beogradu, na Dorćolu, stotinak metara od zoološkog vrta, čiji su mirisi, jednako kao i mirisi koji su dopirali ispod pozorišnih zavesa njegovog ranog detinjstva, ostavili neizbrisiv trag u sećanju. Njegovo odrastanje obeležilo je vreme u kom nije bilo televizora. Šetao je sa dekom po kališu, bio usmeren na knjige i filmove, a uveče, kada se upali radio, a zelena svetla razmaknu poput zavesa u pozorištu, slušali bi radio drame i veselo veče. Kasnije, kao mladiću, svaka nova predstava u Ateljeu 212 i drugim beogradskim pozorištima bila je događaj, kao i Fest i Bitev. Srednju školu završio je u Sjedinjenim Američkim Državama, diplomirao na Arhitektonskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, a u Japanu, zemlji koja ima posebno mesto u njegovom životu, specijalizirao i magistrirao na temu arhitektonske strukture japanskih tradicionalnih prostora kroz odnos vrtova i arhitekture. Dobitnik je prestižnih nagrada i priznanja, među kojima i nagrada za životno delo Udruženja likovnih umetnika primenjene umetnosti i dizajnera Srbije. Master klas, Iza kulisa, Detinjarije, Art, Gospoda Glembajevi, Komedija zabune, Amerika drugi deo, Diplomac, Radovan treći, Smrtonosna motoristika, Amadeus, Ujkin san, Višnjik, Planeta specijaliteta, Bogojavljanska noć, samo su neki od naslova pozorišnih predstava koje pamtimo i koje su važan deo naše pozorišne istorije, a ono što ih vezuje je scenografsko rešenje i uprostorenje koje potpisuje naš gost Darko Nedeljković. Ja se rodio u Strahinjića bana broj 12, u kući u kojoj su živeli očevi, majka i oda smo i baba i deda. Imali smo dvosoban stan, mali, sa ogromnom terasom, to je dvorišna kuća. I to je negde najlepši deo mog detinjstva, a možda bih mogao da kažem da je to i najlepši deo i najsigurniji deo mog života, jer sam bio zaista obasut pažnjom i ljubavlju od moje porodice, najuže. To je vreme velikog igranja, velike bezbrižnosti. Ovde smo se sankali u Rigi od fere zimi kada bi napadao sneg. Jel da, u to doba je bilo vrlo često snega i do pasa. Ja nekad umem da kažem da sam ja, to se naravno šalim, da je, ja bih po zanimanju volio da budem unuče. Da je to, eto, upravo zbog toga što je to zaista jedan izuzetan period moga života, gde sam proveo vreme najviše crtajući, čak su mi dozvoljavali da crtam i po zidovima, a onda kada bi dolazili moleri, deda i baba bi te delove zidova koji su iscrtani pokrivali pak papirom i nisu dali da se to kreči, tako da je to jako dugo stajalo kao ukras u njihovom stanu. Na sceni je zid. Pogled iz dvorane klizi po njemu i u pamćenju mu sine prizor kako se negde drugde, u nekom drugom vremenu, nekom drugom prilikom, neki sličan zid zagleda u njega. Ovaj s pogledom odjednom se seti one priče tamo i tada. Zid koji nikad pre toga nije video, povezao se sa njegovom pričom. Zid je zid zato što nam priča priču. Lišen priče, on nije ništa. Ovo je veoma važna, mala minijaturica, jedna pričica o zidu u scenografiji i značenju zida. To znači da sve što se pojavi u scenskom prostoru bi moralo da ima neku priču i neko značenje. A ja ću vam, pošto smo ovde na Kalemegdanu i blizu moje kuće gde sam se rodio, pogled iz kuhinje se završavao jednim ogromnim zidom kamenim koji je bio u kiklopskom slogu, a to znači da se tri kamena sustiču u jednoj tački. I pošto sam ja bio slabo ješan, onda su me dugo molili da pojedem to što mi je dato. I plašili su me da ukoliko ne pojedem da će doći slon Mita. U tom času, ja sam, ne znam kada i kako, ali u jednom času jesam fiksirao jedan kamen koji je imao neko udubljenje,
veliko, a pored tog udubljenja je stajalo jedno manje udubljenje i to su za mene bile oči slona Mite. I ja i dan danas se živo sećam tog kamena i to je za mene bukvalno bio slon Mita. I to je taj zid sa pričom o kome Meta Hočevar govori. Kako sam rastao, tako sam krenuo da dolazim u pozorište Boško Buha. Sećam se predstava Alisa u zemlji čuda. Alisa igrala Olja Grastić, kraljicu srce koja je jako opasna, igrala je Dobrila Matić. Zatim se sećam Toma Sojera, mnogih drugih predstava. Jedna koja na mene ostavila veliki utisak, to je Ambrozio koji uništava vreme. Jer sve što se dešava, dešava se u prostoru i vremenu. U to doba ja vreme nisam registrovao, ali posle te predstavite kako sam uvažavao vreme. Tako da je to pozorište takođe kod mene razvilo dodatnu neku ljubav prema samoj sceni. Jel? I onda ono što sam govorio, jako me interesuo čitav taj proces nastanka scenografije, kostima, tog likovnog dela, a takođe i gluma kao gluma je bila meni veoma bliska i draga. Darko Nedeljković sarađivao je sa našim najznačajnijim rediteljskim imenima, poput Egona Savina, Dejana Mijača, Alise Stojanović, sa kojom je radio 20-ak predstava, Stefana Sablića, Nežane Trišić, Dušana Petrovića i mnogih drugih, a u pozorištima u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, Podgorici. Prva predstava u mojoj karijeri kao scenografa je predstava, tekst Michaela Freina, koji se zove Iza kulisa, reditelja Lisa Stojanović, u mom matičnom pozorištu Atelje 212. Dobio sam poziv od Alise koju je opet uputio Ljubomir Draškić, tadašnji upravnik Atelja 212, na mene i rekao je, idi gore, tamo ti je jedan što je bio u Japanu, pa pitaj njega, možda bi on bi znao svašta, on zna svašta da radi, idi ga pitaj, možda bi on hteo da radi scenografiju. Ja sam bio zaista potpuno šokiran, iznenađen i tad nastupa agonija sedmodnevna, da se ja razmišljam ozbiljno, vrlo ozbiljno, kako bih ja to mogao da radim, zašto da radim scenografiju. Ja nisam završio tu školu, ja sam završio arhitekturu. Onda sam puno razgovarao sa mnogim ljudima, konsultovao se i na kraju došao da saopštim Muciju kako ja to ipak ne bih radio. Da bi on meni rekao jedan savet koji je i kolegijalni, a koji je istovremeno i, kako bih rekao, nekako očinski savet. On je rekao, slušaj Darko, uzmi to i radi. Ako ne napraviš kako treba, neće te posle toga više niko zvati. Ako uradiš dobro, ti si sebi otvorio još jedna vrata. Kako je kulturna politika u našoj zemlji predmet mnogih rasprava već godinama i svedoci smo toga da pozorišta moraju da sužavaju svoje repertoare, da je budžet iz godine u godinu sve manji, što se negde vidi na premijerama po tome kako vizualno izgledaju predstave. Ne kažem da pozorište radi u skladu sa svojim mogućnostima, ne kažem da dobra predstava ne može da se napravi sa malo para, može da se desi dobra predstava sa malo para, isto tako kao i što mnogo novca može da se napravi loša predstava, ali ja mislim da to ne bi trebalo da postane naša svakodnevica. Kako vidite svoju struku, svoju profesiju u ovakvim vremenima? Pa, vremena su teška već poslednjih 20 godina. Ja se iz Japana vratio 1987. godine, tada je još uvek bila jedna jedinstvena država Jugoslavija. Razmirice su već uveliko počele. Ja sam došao potpuno, 3,5 godine nisam bio u zemlji i bio sam u jednoj drugoj, u Japanu, jel, na istraživačkom radu koji je trebao 1,5 godina i 2,5 godine na postdiplomskim studijama.
I po povratku u Jugoslaviju osjećao sam se kao da sam bačen u vagon sa glavicama kupusa. Tako sam se osjećao. Kasnije je to Zoran Đinđić nazvao ruralnom kontrarevolucijom, to što se dešavalo na političkoj sceni u našoj zemlji. Nisam sanjao da će do rata doći, ja sam smatrao da će ljudi uspeti ipak da se pametni dogovore i ako treba da se razdele i podele, da se podele na miran način, bez rata, međutim to nije bio slučaj. I onda od tada počinje ta velika erozija prosvete, kulture, svih institucija u zemlji, morala, etike, nestaje solidarnost, nema poštovanja. I sad, prosto, to su činjenice, naravno para je sve manje i manje. Mislim da se jedino mesto, sad da se referišem na predstavu koja je o korupciji Ostrovskog iz 800 i neke godine, koju je režirao Egon Savini, nedavno bila premijera, koja je jedna izvanredna predstava, baš o korupciji, ali zove se Unosno mesto. Mislim da je ovo tih 20 godina bilo jedno unosno mesto za političare i da smo sad na ovim izborima već svi shvatili u stvari jeli, kolika je ta borba za vlast, jer vlast je nešto u stvari gde može da se ostvari uspeh u smislu da se postane bogat, ako je to uopšte uspeh i ako je to jedini cilj. Jel? Da imate džip i da imate jako veliku količinu para koju držite negde sa strane i tako dalje, a postoje ljudi koji nemaju šta da jedu i postoje pozorišta koja nemaju za elementarne svoje tekuće troškove, a kamoli da bi napravila neku predstavu. E sad, pozorište je potpuno nešto što je čarobno utoliko što sam ja svih tih godina strašnih i ratnih i u vreme bombardovanja, mi smo radili, pozorišta su sva radila. I onog časa kad uđete u pozorište, to je jedna sasvim druga stvarnost. Jel? I to je onakva stvarnost kakvu mi želimo da napravimo i kakvu smo pravili. I praveći predstave, mi nismo bežali od te stvarnosti koja je oko nas, nego su dramski pisci o tome pisali, reditelji su taj život režirali i što su bili oštri, iskreni, mislim da to na neki način jeste funkcija i pozorišta, ako može makar malo nešto u društvu da popravi, koje je jako korumpirano i jako, jako palo na najniže moguće grane, onda pozorište ima neku svoju svrhu. Ja ne kažem da pozorište treba da bude samo političko pozorište i da bude angažovano pozorište, ali na neki način ne vidim kako bi to izbeglo, jer ako se bavi aktuelnim temama i razno raznim nekim i tananim stvarima koje možda mi ni ne sagledavamo, jel? Ali postoje tu pisci koji su osetljivi, koji su senzibilni, koji otkrivaju nama te teme i onda reditelji i mi zajedno sa njima, autorski timovi, čitavi, progovaramo o nekim stvarima koje se tiču društva i koje se tiču nekog boljeg života, popravke, morala, etike, jer to je neophodno u današnje vreme da se vratimo nekim vrednostima ispod kojih ne bi smeli da idemo. Jedan od osnovnih principa japanske etike je harmonija, kao i učenje o strpljenju i mudrosti da se oseti kada je za šta vreme, za šta je opet potrebno mnogo tišine, koja je za Nedeljkovića važna i lekovita. U zemlji izlazećeg sunca pronašao je svoj rukopis, izbrusio svoju dotadašnju estetiku i krenuo u nešto sasvim novo. Ja sam u Japanu negde došao do sebe i pronašao svoj rukopis. Meni je to Japan pomogao. I taj japanski minimalizam. Iako ovde ljudi ni ne znaju šta je to, a govore o njemu, jel? Jer zaista treba biti stručan, treba završiti škole koje se tiču prostora i govoriti onda o minimalizmu kao pojavi. Hoću da kažem, taj rukopis koji sam ja definitivno u Japanu stekao, zahvaljujući Japanu i uticaju Japana na mene, čega ja nisam bio svestan, jel, dok nisam počeo da radim scenografije, ali su mi to ljudi napominjali, pa sam onda ja u jednom trenutku shvatio da postoji neki rukopis koji ja imam
i da za taj rukopis nije neophodno da se ima mnogo para. Da može i sa malo para da se napravi nešto da kada se podigne zavesa da vas nije stid. Ja bih volao ako to nije samo moja priča, nego da su to i ljudi u mom pozorištu, u Matičnom i u drugim pozorištima shvatili i videli, bilo bi mi drago. Tako da, s jedne strane je to tako, a s druge strane, kad radite neku veću produkciju, recimo kao što su Gospoda Glembevi, to svakako nije jeftin projekat. Iako je to rukopis koji je jednostavan, koji je sveden, koji je čist, to je praktično producentski skupa predstava. To je skupa scenografija, hoću da kažem. U tom smislu, da li strahujete da će neka pozorišta morati da se zatvore? Pa, da vam kažem, ja strahujem, ne bih volio nikako da se ne bih volio ni jedno pozorište se zatvori, jer ja pozorišta jako volim i svako pozorište ima neki svoj profil i neku svoju istoriju, ali bojim se da će možda doći do nekog restrukturiranja i da će sasvim izvesno morati da se ovaj stari način, koji je u stvari recidiv iz komunizma, promeni. To znači, pre svega mislim na te stalno zaposlene, da će vjerojatno morati da se napravi neki novi zakon o pozorištu i kulturi, jel, gde će ljudi biti angažovani na određeni period ili već, ne znam, ja se u to stvarno ne razumem i ne bavim se time. Ono što mene zanima, to je da dobar tekst i dobar reditelj i da ja uradim što je bolje moguće, jel, da zadovoljim sve te zahteve koji su predamnom da napravim. Jer zaista, rad u pozorištu za mene je jedna velika radost i u pozorištu je sve moguće. U dvorištu vaše, kako kažete, druge kuće, 26. godina rada, više od 60 izvedenih scenografija. I evo, novost je da ste i profesor scenskog dizajna na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. To je deputan za arhitekturu, novi smer je otvoren, scenski dizajn. Šta je ono što biste i što želite da prenesete studentima od tog svog velikog iskustva? Pa, svakako, ja bih najpre, to je za mene jedno sasvim novo iskustvo, ali ako mi dozvolite da počnem prvo od ove moje kuće Matične, Atelja 212, koji je ostavio veliki trag na mene, ne samo od 88. godine ili 89. mislim, marta meseca sam ja došao, doveo me profesor Ranko Radović da radim na rekonstrukciji novog Atelja 212, ovako kako ga sada vidite. Ovo je dvorišna fasada te zgrade. Tu fasadu je uradio profesor Ranko Radović. Mi smo je razradili. A koautor takođe na rekonstrukciji je profesor Radivoje Dinulović, koga sam ja ovde prvi put upoznao. I eto, prosto moram da napomenem da je profesor Radović neko ko je za mene bio vrhunski predavač, vrhunski intelektualac, čovjek koji je apsolutno poznavao arhitekturu do najsitnijih detalja savremenu. I taj predmet, savremena arhitektura, se kod nas slušao na četvrtoj godini. Praktično bez njega bi arhitekta bio, ako možete zamislite, čoveka bez glave, kako tumara, jel da, besciljno, to bi bio arhitekta bez savremene arhitekture. Jel? Jer on je na kraju davao svemu tome što smo mi prethodnih godina učili, a to je bila i vezano, mešana i umetnost i tehnika i razne veštine, jel da, zanatske, crtačke, on je dao svemu tome smisao kroz ta svoja predavanja. On je pominjao carsku palatu Kacuru na svojim predavanjima. To je bio motiv, glavni motiv i razlog mog odlaska u Japan. I boravim u Japanu prvo na istraživačkom radu godinu i po dana, a iza toga polagao sam prijemni ispit i ostao na postdiplomskim studijama koje traju tamo dve godine i magistrirao sa temom o arhitektonskoj strukturi japanskih tradicionalnih prostora kroz odnos tradicionalne arhitekture i vrta.
Ono što smatram da je važno, to je jedno moje odvajanje i odlazak iz ove sredine, a prethodno je bilo u gimnaziji, posle drugog gimnazije sam otišao u Ameriku i treći i četvrti gimnazije sam završio u Americi. Mislim da je jako važno za mene i za moj život i za moje gledanje na stvari upravo bilo to što sam napuštao ovu sredinu, što sam odlazio u sasvim nove sredine sa sasvim drugim navikama, u druge kulture i civilizacije, jel, gde na svoju gledate iz pomerene vizure, a i na tu drugu gledate iz neke pomerene vizure. Nezavisno sad opet od mog dolaska da radim, atelje za mene predstavljao tokom gimnazije i studentskih dana mesto koje je bilo nezaobilazno. To je bilo vreme zlatno doba atelja 212, to je bilo vreme Mire Trajilović, Mucija Draškića, dramaturzi su bili Jovan Ćirilov, Borka Pavićević, Mihiz, predstave koje sam tada gledao u to doba i kojih se sećam, Purpurno ostrovo na velikoj sceni, Uloga moje porodice u svetskoj revoluciji, Pseće srce Bulgakova, Kralj Ibi, naravno, kultne predstave, Radovan III, Ranjeni orao, U podrumu je bilo Nepucaj bre, Ljubica prvo lice množine, Živeo život Tola Manojlović, to su bile jako posećene predstave. Ja sam jurio u atelje 212, jer je meni atelje bio nekako od svih pozorišta baš moje pozorište, moj broj. Jer taj način glume koji je neformalan, koji nije tako akademski, koji je slobodniji, koji je je meni bio pristupačniji i bliži mom senzibilitetu, tako da sam ja atelje bukvalno obožavao. Onda se desi da posle 25 godina rada stigne poziv baš od Radivoja Dinulovića, koji je umeđu vremenu postao iskusni profesor na Fakultetu tehničkih nauka, na Departmanu za arhitekturu. Dolazi do osnivanja tog novog odseka, vi ste to spomenuli, da ja ne ponavljam. I ja se praktično iz ove kuće selim na Fakultet tehničkih nauka, Departman za arhitekturu, što postaje moj novi dom. Ja nemam velikog iskustva u radu sa studentima. Ono što bi moja želja bila, to je da ih naučim da prave scenografije, da budu jako iskreni kada to rade, da ih naučim da je pozorište sinkretička umetnost, a to znači da je to umetnost koja se sastoji iz više umetnosti, tako da ih naučim da će komunicirati sa velikim brojem ljudi, počeo od stolara, bravara, tapetara, slikara, vajara, glumca, reditelja, pisca povremeno, jel vrlo često mi sad radimo i sa piscima koji su među nama, jel da? Tako da ih naučim da moraju da budu tolerantni, da moraju da budu strpljivi, da postoji, da mora da postoji neka vedrina, jel? U tom pristupu, u tom poslu i neki žar. Bez toga, bez žara i bez strasti, onda nema ni tog posla. Mi smo živeli od pozorišta, ja bar, od ovog ovde, od Jugoslovenskog dramskog, od Narodnog, Beogradskog dramskog. Išli smo puno u bioskop, gledali smo, fest je za nas bio nešto što je potpuno, kako bih vam rekao, izmestiva sa tih dana koliko traje fest, apsolutno ništa drugo nije postojalo. Ja? Takođe i Bitev. U to doba su u Beograd dolazili i Liv Ullmann, i Bergman, reditelj, i Robert De Niro, i nije bilo tih, kako bih vam rekao, te parade i sve te takve površne pompe, nego su ljudi dolazili i ozbiljno govorili o stvarima koje su radili i o tome šta su, inače, šta su im bile namere, šta su hteli da kažu o svojim filmovima i svojom glumom itd. itd. Mi živimo u vremenu silikona, zlatnih niti, crvenih tepiha, naravno kompjutera. E sad, ja bih najslikovitije rekao da ako
ovo vreme, šta oslikava ovo vreme? Pa oslikava taj film Velika lepota Paola Sorrentina. To preporučujem svima toplo da pogledaju i norveškog pisa, to mi je poklonila Elisaveta Seka Sabljić na mom odlasku u septembru mesecu iz Atelja 212 i otkrila mi je Erlanda Lua, norveškog pisca, i knjigu Doppler. A onda sam ja posle sam nastavio da čitam dalje njegova dela, između ostalog i Volvo kamioni, da ne nabrajam sad sva, koji vrlo kritički se osvrće na današnje potrošačko društvo i uopšte na današnju civilizaciju kao takvu.